Dobar dan, iz koje ste škole? Ja sam iz Nadežde Petrović. Recite mi nešto o botaničkoj bašti i o japanskom vrtu. Pa, u japanskom vrtu ima jedan most koji je sagrađen tako da su mu ploče na cik-cak. Jedna je ovde, jedna ovde. Tako je sagrađen zato što u Japanu veruju da zli duhovi mogu da idu samo pravo i onda ako vi idete po tom mostu, onda će zli duhovi da upadnu u vodu jer vi idete ukrivo, a ne pravo. Dobro. A o botaničkoj bašti? Pa u botaničkoj bašti ima prepuno zanimljivih biljaka, ima zanimljivih i životinja, neke su se ovde nastanile. Dobar dan, gde se mi sada nalazimo? Mi smo sada u japanskom vrtu, u prostoru koji je namenjen za meditaciju. Mi smo sada u stakleniku botaničke bašte i može se reći da smo u pustinji Atakami u Americi. Dobro, a koja je ovo biljka pored nas? Ovo je agava koja veoma rijetko cveta, tačnije ne dešava se često da ona procveta, a ovde je procvetala posle 120 godina. Hvala. Šta predstavlja ova kućica? Ovo je prvenstveno hotel za insekte, ali najviše insekata koji su se nastanili ovde jesu pčele. One žive u ovim ovde malim ubicama i ovo se zove hotel za pčele, barem ovo gore. Ovo je veoma lako napraviti, trebaju se samo uzeti ovakve trske i evo vidite upravo dolazi jedna. Trebate samo svezati ove trske u kao gomilicu i stavite ih negde gde mislite da će pčele želeti da dođu. Šta ovo predstavlja? Ovo predstavlja jednog vilinkonjica, napravljenog od metala, kao što možete da vidite, koji već veoma dugo stoji ovde i unutar njega se stavi kao mreža, da tako kažem, sa semenjem trave i onda trava tako raste i njega cijelog obuhvati i onda to izgleda veoma lepo, kao vilinkonjica od trave, da je tako napravljeno.